Nema ti para da ti kupi moje godine, da sve na gomilu skupi. Nema ti sile da te ko na dlanu dobije, sve da kre tebe se budi. Nije vam samo jasno ko je birao ovu pesmu za početak. I to vam je jasno. I to vam je jasno. Šta misliš ko je birao? Pa ti. Pa ja, normalno. Znači, ja mislim, kad se pojavila pesma, posle koliko sati sam te Pejoviću zvala? Posle 3 sata, ja mislim. I manje. I manje. Da kažem da je ovo moja biografska, nije tvoja, da ti kažem, ova Baraba sam ja. Dobro, ja nisam ni rekao da je moja biografska. Dobar dan, dobrodošli. Možda je za tebe i pisana. Da, da, dobar dan, dobrodošli. Magazin i na kanalu televizije Pink. Prvi kadar vam je sve otkrio već, a ja ću sad da pozdravim ovako zvanično moje goste. Sa nama danas Edita. Nemanja Vujčić. Dragana Katić. Aco Pejović i Sale Matić. Znate šta, toliko sam se sa vama ispričala za ove 23 godine koliko radim ovu emisiju, da ne znam šta treba, kakvu promjenu treba napraviti u vašem životu pa da imam temu. Nikakvu. Misliš nikakvu? Pošto da vam kažem, jedino šta sam shvatila posle toliko godina, da vam ovaj uspeh koji danas imate super stoji. Jel se slažete? Ne samo da stoji, nego i zaslužen. Zaslužen, ali nekako izgledate nikad bolje. Hvala ti. Da, pesme su vam nikad lepše. Sale, tvoje nove čekamo, ali ja od ovih starih ništa ne bi menjala. Ti znaš koja je moja omiljena. Ne bih ništa menjala, a nove čekamo, to ćemo sačekati tamo. Jesi spreman? Pred novu godinu. Pred novu godinu, radujem se. Ima jedan stih koji se meni mnogo dopao iz Acine pesme i koji sam ja rekao, slušajte ljudi, ja mislim da je to stih koji opisuje svakog od nas u ovoj zemlji i ja sam shvatila da će to biti tema, a to je stih koji glasi ovako, dobro plivam, sam se sebi divim. Jeste vi zadovoljni sad? Evo, ide leto. Apsolutno. Si zadovoljan, Sale? Apsolutno. Skroz, ništa ne bi menjao. Ma kakvi. Ma kakvi. Pejoviću, jesi zadovoljan? Prvo sam zadovoljan što idem na odmor. Slažem se ja isto. Apsolutno, ništa ne bih menjao. Zaista, sve kako jeste. I do sad, šta se u životu dešavalo, ništa ne bih menjao. I kad bi se ponovo rodio, opet bi isto sve radio i sve bi... Isto bi se kajao, isto bi patio, isto bi se brinuo sve. I svako kajanje i svaka briga i to je... Ima ona moja pesma, ne bih ništa menjao. Tako je. Na početak da se vrati. Ja bi neke sitnice promenila. Ali možda su te sitnice donele ti nešto drugo. To je tačno. Znaš, što je možda... Što možda nisi znala da u životu ćeš da imaš ili da budeš ili da radiš. Te neke sitnice koje ti se ne sviđaju. Da njih nije bilo, ne bi bilo ni nekih stvari koje ti se dopadu. Da, to je tačno. Zahvalna sam stvarno. Ali... Znaš, kad ti dobro ide, znaš kako kažu, uzmeš jedan mali kamenčić i ubociš... Znaš ti da sam ja protiv toga? Da ubociš, pa te malo žuva, pa nije baš kad ti je sve idealno, mislim. Nije, znaš, kako? Moram malo nešto da... Da stvaram da je žulje. Šta, protiv toga? Znaš kada vam kažu kao zakasnio na avion, pa kao ko zna zašta je to dobro? Ma zašta je dobro stresno, bre, pa nizašta, slažem. Sam dobro, dobro kao se ne zade. Zakasnio si na avion, a šta ako si stigao na taj avion i da je fljosno avion, šta bi bilo onda? A šta bi bilo da sam stigla pa upoznam čoveka svog života na avion? A sve to ima zna, svako zna, zašto ima zna. Tako. Da li ti ne znaš da li bi ga upoznala? Pa ne znam, slažem. Samo znaš da li bi pao, jer bi ostala na zemlji. Inače, da li bi ga upoznala, ne bi znala. Samo to. Ne treba ništa menjati, ništa ne treba menjati zato što pametan čovek na svojim iskušenjima uči i na svojim izazovima uči. I pusti život koji je tako ravna linija, onda si i ti ravna linija i onda te niko ne vidi i niko ne prepoznaje. U krajnjoj liniji ne bismo mi sedeli u ovoj tvojoj emisiji da smo mi ravna linija. No kako? Ne bi ja mogla da zaradim pare ni da napravim rejting. Onako skromno rečeno, shodno temi tvoje emisije. Naravno. Kad smo kod aviona, ja svaki let prespavam, tako da i da ljosne meni je sve. Baš te brigaj, da i da ljosne meni je sve. Znam, Matiću sigur. A ja šta radim ako smo zajedno, idem i budim ga. Ne da mu živ da spava. Što dosadno ti? Dosadno mi zato što čovjek, kako se spusti, nismo ni poleteli. I tako ja isto. On se probudi kad sletimo. Blago vama. Nećeš, Matiću, ja ti se kunem svim svetu, nećeš ga spavati. Evo pitaj. Evo pitaj. A ja uđem, pazi, ja uđem prvi. Uđem prvi i ja kažem, super, sad ću taman da legnem, da zaspim. Ja sad nemam pojma da je... I moj brat na letu.
a i on sad ulazi, sad mora malo biti degutant. Nećeš da je***, majko! Ja ga, uf, ništa ospava. Ja, ba ne, ludi. Izvolite, ste zadovoljni vas dvoje? Samo klimate glavu. Ja mogu samo da kažem... Nemoj samo, lepo sve kaži. Jednu, ali stvarno, stvar u kojim se vodim. A to je kada shvatiš da je život težak, onda postaje lak tog trenutka. Tako da, a vrlo ima smisla. Samo razmisli o tome. Vrlo ima smisla. I to je tako jednostavno... Meni je baš mnogo težak ovih dana, uopšte ne spavam, znači bit će mi lako. Da, da. Pa nekako ja sam više zahvalan nego što sam zadovoljan. Mislim da zahvalnost danas kod nas je sve manje zastupljena. Slušaj, imam ja drugo pitanje za tebe. Sjajno, sjajno je ovo, da. Jeste, zahvalno svakako, ali slušaj, acini stihovi glasa ovako, dobro plivam, sam se sebi divim. U kojim trenucima se zaista sebi diviš? Pa svako ko mene poznaje zna koliko sam ja zahtevan i u životu i na poslu, ali ovaj... Slabo se možda sebi divim. Ajde sad, evo ti kamera, pogledaj. Evo divim se sada celom našem timu i meni, zato što od 1920. godine, od kada postoji televizija, nijedna zabavna emisija nije imala minutažu o 6,5 sati, a mi to imamo nedeljom. I mislim da je to jako teško, pogotovo u zemlji u kojoj mi živimo. Mi smo daleko od Hollywooda, ali ponosan sam na to što u poslednjih nekoliko godina naša emisija, naš Viki specijal pokazuje i ima toliko gledanosti, sve ove ljude zaista u njemu. Kad se sebi najviše divite? I zbog čega se... Ajde, sad nemoj ošto da nema više skromnosti. Završili smo. Teško vam, ja? Ja se više nekad... Mora da se diviš. Sebi čudim, ali nego što se divim. Ajde, čuj, majke. A to je... To je od 4. jula do 9. septembra, kad shvatim da sam odsvirao 43 koncerta. I onda kaže to, samo može lud čovjek. Normalno nema. Bravo, sada. A svaki traje po par sati? A svaki traje po par sati i svaki je onako u fulu. Svaki je najbolji, ja ću da kažem. Ja prisustujem. A ja mogu da kažem nešto iza ćoška. Uvek kažu, ako je Saša Matić na bini 2 sata, znajte da je 1 sat časti. Jao, Sale, znao to. On je među onima koji nikada ne pevaju tačno. Znači, to treba ti bude kampanja. 2 sata sviram i sat vremena časti. A mene su pitali više puta. Kaže, primetili smo da malo pa gledaš na sat. Je li to da vidiš koliko ćeš da skratiš? Ja kažem, ne, da vidim koliko ću da produžim. Ja pa znam, bila sam. Naravno. Znate, kad kažu da je najteže da se istaknu svoje 3 najlepše osobine, i obično kada nas tako pitaju, mi se odmah setimo nekih mana da sebe kritikujemo. Peviću, aj sad da nam kažeš svoje 3 najlepše osobine koje mi ne znamo, a koje te privatno krase. Ajde da se, molim te, moraš. Kakav si? Karakter. Nikakav. Nikakav, jesi to rekao? Što nisi Bilju dovela? Ne, mora on sam sebe, molim te. Ali znaš kako kažu, je karakter koji nije labilan, tako da. Neka. Ali vidi da je došla Bilja i moja supruga, emisija bi trajala jednu 6,5 sati. Što kaže Slavica Đukić, kafa koja se nikad ne bi završila. Da. Ajde, Peviću, 3 osobine na koje si najponosniji svoje. Molim te, mnogo je teško, znam, ali mi moramo tako da se učimo. Pa ne znam, otko znam. Ili osobina, ako misliš da si... Ambiciozan, vredan. Pa ambiciozan jeste, vidiš da je ideja. Ambiciozan jesam. Sad, vrednoća. Požrtvovan. Požrtvovan, da. Odan. Za prijatelju sam spreman sve. Neću da o tome da pričam. Da uradim. Odan sam prijatelj dok mene... Ne nagaziš. Ne napraviš budalom. E, tako je, onda to je to, ali mislim, najveći moj ponos, na što mogu ja da kažem da sam zaista ponosan, to su ipak moja deca. To je moj najveći ponos, ako mogu da kažem, da se nečim zaista ponosim, sve nekako bude, prođe, ali oni su ti koji su... To smo mi. To smo mi. Pa da, ponosan si na to kakav si roditelj. To smo mi. Jer ne bi one bile takve da ti nisi takav i Bilja, svakako, mislim. Tako je. Tako da to, mislim, svi smo mi, naravno, ponosni na svoju decu i sve. Ali ako mene pita neko nekako, meni je to nekako najveći uspeh, moj životni. Čekaj, samo da kažem publici, najstarija je doktorka? Jeste. Nije najstarija, najstarija je završila FONA i 2 godine u 2 mastera u Madridu. Madrid. Dobro, srednja je doktorka. Srednja je doktorka, ona je trenutno u specijalizaciji.
A najmlađa? A najmlađa je sad... Ona je ko moj strahinja. Kući je stresove doživljava već godinu dana na pripremama. 24. juna polaže arhitekturu, tako da... Pa vi ste u ozbiljnom problemu sad. Sve tri su tri sveta različite. Nisu. Pa bravo, svaka ti čast. Nisu. Samo kažem, samo nek ste zdravo, pa... Naravno, naravno. Sreće, pa su na majku povukli. Pa su na mamu, sorry. Si savladao neki strani jezik, Pejović. Znaš ti, kad je Pejović bio kod mene u gostima na Pinku, kad sam ja počinjala na Pinku, kad smo se šalili na temu stranih jezika, kad si rekao, gde to mene pitaš, zove Bilju pa nju pitaj. Si savladao jedan strani jezik. Iskreno. Engleski komunikacije mi je super. A, znači savladao, nisi znao onda kad si bio, sećaš se? Pa. Mnoge stvari mi tad nismo znali. Šta sam ja još sve savladao? E, to je to. Dobro. Tri najlepše osobine svoje. Ajmo, Edita, Dragana. Evo, Edita, izvoli. Ajde, Edita, najlepše. Šutiš sve, bre. Šta ljudi kažu. Ne pusti ti ljude, ti sama sebe. Pa evo, recimo, spontana sam. To je jedna od vrlina, mogu da je uvrstim u vrline. Pa dobro, je li iskrenost? Blizu spontanosti je prilike, da. Direktna, da, iskrena. Ili kad znaš o čemu si sa mnom, eto, prilike. To je nešto što je... I emotivna sam strašno. Mislim, ono, stvarno ljubavna sam, onako. Volim svoje prijatelje, gajim ih, negujem. Volim da ih grlim, ljubim. Ona je jedan veliki brat. Jeste, ja baš volim. Ona je jedan veliki frik, veliki brat, drug, sve. Znači, ona je neko ko, onako... Je li najgora za sebe? Ovako, kad je gledaš... Rekao bi čovjek nežno, malo je, sitno, stvorenje, slatko, a u stvari je spremna za prijatelj, za drugove da uradi, ja to znam. Ozbiljan fajter. Ozbiljan fajter. Jes, jes. Tako delo je, delo je, delo je. A pri tom ovako lepa. Lepa kao i lepa, nikad lepša nisi bila izgodnija. Hvala vam plastičaru. Plastičaru, si to rekla. Šalim se, pa dobro, idi, radila sam. U sklopu njenih osobine iskreno. Šta si radila sve? To sad nije važno. Aha, znači radila si na sebi u smislu estetike? I estetike. A, dobro, dobro. Glavno stvari nisam, fali mi još malo, ali to je problem što imam, problem što na guzicu bi progovorila i ne mogu da progutam da se malo onako... Znaš kako ja to kažem? Tri put kažem pre nego što razmislim. Da, da, da. Ja sam ti ta. Tako da to je to. Da, da, da. Da, dobro. To je to. Tri put kažem pre nego što razmislim. Dobro. E, slušajte, kada smo mi napravili jedno malo istraživanje na temu šta muškarci najviše vole kod sebe, a šta žene? Znate šta su Srbi rekli? Slušajte ovo i da im da se pronalazite. Vole svoju otmenost. Uvek su spremni da zaštite drugoga. Ambiciozni su i stoji za svojih reči. Šta vas trojicu krasi od ovoga? Otmenost svakako. Dobro. Dobro. Uvek spremni za zaštite. Uvek spremni za zaštite, da. Da. Ambicija, da. I da se pobijete ako treba, da. Uvek. Uvek, dobro. Stoji iza svojih reči. Čak i u ovom modernom vremenu. Sve ono što sam ti sinoć rekao danas ne važi. To znamo, Pejoviću, u noću. Nemanjice? Pa sve. Sve? Pa ti kaže da je to tema emisije sve. Sve. Ne bih ovako. Čekaj, da pitam na temu ove tuče. Kada ste se poslednji put pobili vas dvojica? Ja sam i šibo. I šibo, naravno. Ja sam s burazerom zadnji put. Dobro, znači nisi ustaje u kafani da se šibaš kad treba. Ja jesam. Ti jaco jesi. Ja sam ranije i voleo to, onog sam bio mlađi nekako. Sad ne, naravno, u ovim godinama. Mislim, ne dam na sebe, ono, ne u ovim godinama. Nisam bio, ne znam ti kakvim godinama, ali nije primereno više stvarno. Ja sam sad roditelji. Ja znam Acu. On bi se pobio ako treba skoči. I još jednog mog prijatelja, Goran, ok, Ben, ti misliš. Ti misliš da on Dobrica, jeste on Dobrica i to sve. A ovako, ti misliš on miran, ali ima kratak fitilj. Je li Pejović isto? Par puta sam bio, ne daj Bože. Dobro, broj dva. Sreća, sve se dobro završilo. Sreća. Žene, slušaj, šta žene najviše vole kod sebe? Slušajte. Nezavisnost vole žene u Srbiji. Vole spretnost za volanom. Vole kulinarske veštine. Vole kako se raspoređuje kućni budžet. Volim nezavisnost, evo ajde, volim nezavisnost. Spretno za volanom zavisi kako kad. Dobro. To ovako. Šta je, Pejović, imaš nešto da izmeđaš? Šta je bilo, molim te, reci, ajde, šta je sad? Čega si se setio? Si se setio nečega? Kad si vozila za onim autobus. Šta kaže?
mislite da se smemo i mi? Ne, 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 on zna. Ovaj, ranije... Šta? Ako hoće, ja bih volio da ispričam. A, pa dobro, ja isključivo vozim kuda ide autobus. Kuda ide autobus? Pa ti si pobedila. I ne znam gde je to bilo, nešto je trebalo da idemo, nemam pojma, ja da stignem i sve. I sad sede i čekaju me i Vesna kaže, a pa neće ona, ne može ona tako brzo. Zato što, recimo, kada... Ti platiš autobusku rutu. Ne, ja samo ulicama kuda ide autobus. Nema kod mene ono prečica, pa ono zbrdaš do... Pa je, pa je. Na kraju je završila na autoputu, palila sva četiri i zaustavila autobus da pita. Gde idete? Gde da idem se, gde da idem? Gde da idem, skrenula sam kroz. I znaš ko je vratio ko? Ona je pomoćnik šofera iz autobusa. Ma da li je? Ovo nikad nisam čula. E, pa kod mislim... Zato se ja smijem. Svašta ti imaš kod mene nikada. Kod mene svašta ima nikada čuješ. Pa ti treba da budeš promotor GSP-a, majke. Da, pa ma čuti. Ima jedna anegdota, mislim da sam to nekad i pričao. Bili smo kod prijatelja porodičnih na 18. rođendanu ćerki i sad taj moj prijatelj, njen otac, kaže meni u jednom momentu, brate, ovo je sve poludelo. Kaže, zamisli da je moja kuma uzela violinu da svira. Ja kažem, Pero, još ja da vas krenem, da vas razvozim po kućama. Jesi, pričao si, pričao si. Jo, užas. E, ne volim da kuvam. Dobro, dobro. To uopšte niti želim, uopšte da bude vešta u tome. Pa dobro, žene se hvale time. Veština rasporeda kućnog budžeta, e, to sam nedavno rekla, to moram da citiram svoju decu. I to sam rekla da nisu povukli na bilju, pošto mi imamo neke tako čudne odnose, porodične. Nedavno smo bili na ručku i sad Bilja nama nešto objašnjava, nešto iz ekonomije, šta i kako, pokušava da nas nauči kako da raspoređujemo pare i sve. Rekao, evo ti pozovi mog Bobana da pitaš šta je vrhunac mog znanja iz ekonomije i šta su oni naučili za svojih 26 godina od svoje majke kako da raspoređuju pare. I mi okrenemo Bobana, stavimo na speakerfon, kaže Bilja, reci sine, šta je vas majka naučila? Rekla je, nemojte nikada da menjate evro u tržnom centru, jer vam je kurs nepovoljan. I to je sve što si naučila. To je sve što su mene znali. Jer kod mene je stavka u džeparcu. Kad su dobili džeparac, kod mene je bilo, evo, izvolite, to treba tako, tako, tako da trošite i sve. Moj Bojan je prvi dan otišao i sve čašće u školi. Najgore, ja sam to strah nije rekla, nemoj slučajno u galeriji da si menjao pare. E, pa, ja znam to isto. Ali to je sve moje. Pa ima ono kako Bosanka, Srbijanka i Hercegovka, kako kriju pare od muževa. Kako? Kaže, Bosanka zašije u posteljinu, u jastučnicu. Dobro. Srbijanka, ona stavi u slamaricu. Kaže, a Hercegovka, kaže, stavi na sto i kaže mužu, uzmi majčin sine ako smiješ. E, to ti je to. Tako ja strahinji. Stalno vodimo borbonija. Dobro. Slušaj ovo. Da li je brižan muškarac san svake žene u Srbiji? I šta danas znači brižan muškarac? Pa pravi muškarac. Šta znači pravi život? Pa, evo, ne znam, recimo, taj neki moj izabrani muškarac. Jel ne postoji trenutno? Brižan. Nećemo sad o tome. Brižan muškarac je ono prvo što je bilo, što si postavila sve ono, da je, ne znam, da je ambiciozan, da je zaštitnički nastrojen, da je... Eto, to je brižan muškarac. Između ostalog, da je nežan... Jel on san svake žene u Srbiji? Pa dobro, sad svake, ne znam, da li svake, svake ima neke... Dobro, dobro, ali... Sale, kažeš kako nije. Pa i u Srbiji je šire. Mora da obezbedi porodicu, bre. Naravno, da. Mora da obezbedi porodicu. Zato što muškarci sve manje o tome razmišljaju. Oni imaju neke druge ideje o tome kako treba da delaju. Pa dobro, druga su vremena i žene razmišljaju i mlađe žene i devojke razmišljaju o drugim stvarima. Ja ne mogu zamisliti stvarno, meni muškarca kojeg žena izdržava, to mi je... Svem da je neki, ne daj Bože, neki problem, ono, stvarno, ali... Ti sediš kući, žena ti radi i ti kao super živiš od njenog rada. To ne bi mogo da zamisliš. Pa ne bi mogo da podesi. Šćepan šek. Šćepan šek. Zato što je meni to absurd, to je stvarno mi kreterizam, mislim. Možda ja ne pripadam ovim novim vremenima i novim... Baš kaži, baš kaži. Nije novim vremenima, nego zamisli ženu koja to radi, a izdržava muškarca. A znaš koliko takvih žena ima ljudi? Ali postoji to i na javnoj sceni. Ma postoji to dobro. Pa dobro. I to zaista postoji. Pa ti radiš. Ja znam da postoji, ali znamo mi to... Dobro. Nije mi baš po mom... Zašto si ti zadužen Pejović u svojoj kući? Da obezbedim da imaju sve što
im treba od osnovnih stvari, naravno. Dobro. Imaš neku ulogu? Da im obezbedim krov nad glavom, da im obezbedim normalan i lagodan život bez ikakvih... Komforan, jasno. Tako je. Da obezbedim uslove za odlično školovanje. Školovanje. To je to, mislim, šta... Putovanje, odmori, mislim. Ili imaš neku ulogu još? I dobru atmosferu. Ideš u nabavku, očistiš nekad kuću, imaš nešto tako? Ne. Pitam, znaš šta, ljudi sašta? Nije mi teško bilo šta, mislim, ako nešto treba da uradim, baš moram, ne libim se, ali... Toliko puno radiš da bi to sad stvarno. E, to je pravi muškarac. Kada se ne libi da to radi, a ne mora. E, bravo. Gotovo što je on umetnik. Stvarno mi nije problem da nešto uradim. Ako mi kažu, zamole ili bilo šta, mislim, Bože moj, ali ja sam... Jesi strog roditelj? Vrlo. Vrlo, znam, sećam se jedne situacije kad si mi ispričao. Kad je ova mlađa napravila cirkus pa si sve pobacao preko terase. To si pričao u magazinu je. Vrlo, ali to znaš šta znači biti strog roditelj, mislim, znaš. Sad... Principijalan. Pa, tako. Principijalan, ne... U ovim svim silnim, zlim vremenima, moram ih nazvati zla vremena, jer se mnogo toga izdešavalo, pogotovo u našoj zemlji. Toliko ljudi su agresivni, toliko se desilo... Muka je sačuvati. Nekakvih loših stvari. Ja sam ipak neko ko je i dalje za varijantu patrijarhalnog vaspitanja. Evropski čovjek široki je shvatanje. Da. Ja sam te pitala kako si roditelj, zato što znam da si strog i nije lako ćerke vaspitavati. Zato sam pitala, zato što će publika vratno da očekuje da sazna taj deo. Znaš šta, jesi strog. Bilo je kod mene i po... Bilo sve. I po turu, ja sam uvijek za to. Neko će reći, vidi ovaj, propagira se deca, bio neka. Mene... Vidi žene, ja sam se oduševila. Znaš kako kažu? Kako se kaže u onom ministru Anđelu Cvijanović, kad kaže mene moj otac, kako se zove, pukovnik. Čovjek će mi tuko po glavi pa vidi do guro do pukovnika. A to ti to? Zezam se, naravno ne govorim ovo iz tih. Ali ne mora, naravno, nisam, ne mora niko da bije, da tuče, ali odnosno moraš, kao pusti ga, mora da ima svoju slobodu. Pusti da ima svoju slobodu sa 6 godina, sa 5 godina, ima svoju slobodu. Da razmišlja samo sa 5-6 godina. Pametan roditelj to zna da kanališe i da usmjerava. Čemu pričamo, brinu? Jer onog trenutka kad kažeš detetu ne, tad stvara inat i želju da to proba, zašto ne. Ali ima načina, znači s detetom kad provedeš vreme, postoji način da kažeš ne, a da to ne zvuči kao ne. Nego da ga ubediš da u stvari i on misli tako. Jasno, jasno. Ali za to je potrebno vreme. Jasno. Vreme i posvećenje. Kad smo kod toga, ja sam... Par, izvini dušu. Ništa, ništa. Prijatelji neki ili ono, pa da čurli kaznu ili bilo po turu, ono, znaš, ja ću, dete, ja ću prijaviti... Jeste, nadležnim organima. U socijalnu službu. Da. A srce moje odmah, sad, evo, da ti tata da broj telefona, mila moje. Pa da vidiš, samo da odeš 2 dana tamo i da vidiš kako to izgleda, kao u tuđu porodicu odeš, pa da vidiš i kako to uslove. Neka, to ja pričam, isto to pričam. Ako ti je do toga nikakav problem, pa izvoli. Normalno, normalno. Kaži. Ne, htjela sam da kažem, kad sam upoznala jednog divnog, mladog momka, oduševila sam sa njegovim vaspitanjem, njegovim disciplinom, ponašanjem prema ženama, prema svom poslu, jer sam nešto smo radili, da bi on meni rekao kao, pa ja sam sinom Dragane Katić. Ja kažem, stvarno, nisam znala, da. Stvarno, jao, pa divno. Ja sam se oduševila, rekao, Bože, kako si divan. Ja sam se oduševila i sad ona kako priča o tome, tako mogu da zamislim kako je bila. Još mi on kaže, ja sam toliko vezan za nju. Kažem i ja sam svojom, da smo pričali o mamama sa to vremena. Slušaj, ovo kad smo kod brižnih muškaraca, Nemanjice, uključi se, molim te. Kažu da žena koja pored sebe ima teškog muškarca želi tolerantnog. Kada ima ženska roša, onda ceni vernost. Šta ste vas trojica oduvek prvo cenili kod muškaraca, kod žena, ti kod koleginica, već kako? Sale, šta si od uvijek prvo cenio kod žena? Šta sam ja cenio kod ženska roša? Kod žena. Kod ženska roša znamo šta si mogu da ceniš. Kod žena, šta ste cenili? Ajde. To šta ljudi misle da ste ženska roša ili nisi, to je druga tema. Što tako razmišljate? Ona... Sale, šta si od uvijek cenio kod žena, bre? Pa uvijek otvorenost, bliskost, neku... Da, odanost. Spontanost, odanost. Dobro. Emociju. Emotivnost. Svakako. Dobro, dobro. Što bi rekao baš emocione? Emocione, emocione. Dobro. Šta si ja uvek cenio kod žena? Ok, znamo da si oženjen sve, ali generalno... Meni je odanost. Odanost je najvažnije. Odanost, to prijateljstvo neko koje...
poverenje koje imaš u žensku osobu, da znaš da u svakom momentu možeš računati na nju. Ma onaj vic kad je tip izašao sa Podgoričankom, sad zabavljaju se godinu dana i sve, i večera je tu. On se malo uzvrpoljio, pa sve nešto bi da krene, pa ovako, pa onako, pa to ono, šta ti je, što si nervozan, pa znaš, to, znaš, malo posao, malo ovo, malo, i kad je večera završena, oni u kolima i on kaže, znaš šta je to, godinu dana smo zajedno, kaže, ali ja ne mogu više da te lažem, kaže, ja sam oženjen, imam troje dece, i eto, da kaže on njemu, a neka si ti meni samo iskren. Ne, pa žene su pobedile. To ti je ono isto kao kad sam dvije drugarice. A vidjela sam ti momka sinoć u City centar. Ili, gdje, s kim je bio? A sa ženom i djecom. To. Užas. To ti je ono kao, ja sam singla, moja žena ima muža. Znaš što? To. Mislim da je neophodno u svakom odnosu biti čovjek. Mi sada mnogo to klasifikujemo ovako, onako. Ajde, šta ti radiš tu s poznatima, nepoznatima? Šta muškarci će neko žena? Nije važno da si ti sad poznat ili nepoznat. Danas je zaista malo ljudi oko nas. I sada, koje su to osobine koje vi vidite kod muža, žene, ljubavnika ili ljubavnice, mislim da je najvažnija ta ljudskost, ta činjenica da smo je danas izgubili. Slušaj. Razne ispovesti slušaš. Raznih ličnosti sa javne scene koji služe mnogima kao uzori. Njihove ljubavne priče i ovakve i onakve. Šta se tu ceni? Šta si svašta što... Pa ja cenim njihovu laž, pošto već je... Sad sam, evo, uzeo si mi reći. Ne, ne, Paša, čekam. Ne mi da mi se sad poveraš, budi ono što jesi. Kako prepoznaš laž? Sve ispričaj. Mislim... Ajde, ne mogu kažem 100%, ali 99% ličnosti iz javne scene odlično poznam i znam mnogo toga o njima i mnogo toga nikada se neću odlučiti da kažem iz tog nekog poštovanja, ali volim kada me neko gleda i kada me laže. A to najviše volim ove glumce. Oni su zaista neka lažna čast izuzecima, umetnost gde uzmu tamo nekoliko flaša viskija, gde možete da ih vidite u javnim kućama i onda dolaze da vas edukuju ili da vam nešto pokazuju. Pa onda ih uhvatite da su veliki ljubavnici ili ljubavnice, a mi to imamo sve dokumentovano, je sada na vama da li ćete to pustiti ili ne. Ono što je zanimljivo jeste kada dođu ti ljudi na ispovest ili da vam kažu nešto što god to bilo. Ne bih ja to nazvao ispovest. Izjava, ok, kako god to bilo, zato što ne možemo baš svima da postavimo ono što hoćemo iz poštovanja. Ali imate dve opcije. Ajde. Danas, nažalost, su to dve opcije sa pojedincima. Kažite im ili ću kazati sve što znam o tebi, ili ćeš mi kazati ono što me zanima. To im kažeš? Pa onima koji lažu. Nikad neću doći u tvoj podcast. Nemoj doći, ali ja mogu mnogo izneti o tebi, a da ne želiš da se čuje. Pa šta o meni? Nije sam ja. Pazi, i ja što sam dolazio sam. Gde, u podcast, kod Nemanje? Nije sam ja. Ne, mi u podcast, ali ja u podcast neću. Ali ja sam baš blag sa njima. Ne. Sale. Peović je probio led, ne znam šta mu bije za taj podcast. Ja sam bio, potpuno je bio... Ma on tebe voli zato. Pa pusti šta on voli mene i ne voli. Nisu mu pitanja baš bila ljubavna. Peglo me čačko, on je s tim pitanjima on zada. Ali je na tebi da se stađeš ili ne. Njegov je posao na njera da bude takav. Ali nije zaista mnogi ljudi na javno se... Ja sam smotana, ja ću sve reći što ne treba. Ma ni malo ti nisi spontana. Ove smotana. Smotana, ja sam. Lapsus. Ali nije zaista danas, kada gledaš čas zaista izuzetcima za njih, zaista mislim da su i veliki ljudi. Šta žene danas cene kod muškarca? Šta si ti shvatio s javne scene? Novčanik. Definitivno. Za javne scene. 90%. Časti su zecima. Novčanik. Njih dve pominješ, a mene ne. Danas sam imao neki sastanak i pošto u mom timu ima 6 žena i sada časkamo o svemu. I sad kažemo, one kažu nešto, ja kažem, joj, on je baš idealan za tu neku koja je imala to slavlje od 200.000 nedavno. I ja kažem, oj, pa idealan. Pa nizak je, ali mu je taman onako zbog novčanika idealne visine. Što znači kad se popneš na novčanik, tu si. Nije više važno. Znaš kad se ja popnem na moj novčanik? Pa svaka ti čast, ali ovdje ti kažem, danas mnoge javne ličnosti možeš kupiti novčanikom. Nema veze, u svakom slučaju nek si ti nama. A šta cene muškarci?
Šta si shvatio? Pa lojalnost, ljuskost, a zaista mislim da se danas... Vi ispade ste finiji od nas, mi lovu, a mi ljuskost. Oni novčanika, vi lojalnost. Ne, ali okej, sada neću ulaziti svaku individua za sebe, ali zaista mislim da je danas neophodno da se najviše ceni ljuskost. E sada, što smo mi došli do nečega što danas ne valja i što su pojedinci tako usputno vaspitavani, to je do tih ljudi. E, to si lepo. Ali ja mnogo puno koji su sa ribama zbog love. Jel da, Teo? Naravno, da ima i obrnuti. Pa ja sam znala neke koji su sa ribama zbog poznatosti, statusa i tako neke stvari. Zbog stana, zbog čega, zbog švorceri, nema po 20 evra u džepu, nema pljuge, žice i ceo život, a živeli su sa ribama koje su imale gajbu da bi mogli da prežive i pregure. Pusti, tako ih znam ko hoćeš. U njih problem, imamo javne ličnosti koje su izdržavale. Nije to je problem. To su oni što nose nesesere po nastupima, ili su to ti? Šta? Što su nosili nesesere po nastupima, ili to? Ne. Ne. I sad smo i druge branše. Aha, pa bravo, da. To svuda ima, mislim. Nije to nego smo mi izloženi ovako svuda javnosti, pa... Ili sudu Nemanje. A to te vreseri, ja nema pojma. I ono što radili smo ovde, nastupali smo ovde. Da, to radili smo ovde, nastupali smo. E, to, bravo, Sale. Edita, gledaš udesno, šta se dešava? Tražim flaster da začepim usta. Ne, moraš da progovaraš. Ne, šanse nema. Ma kakve nema šanse? Šta dobacujete, Editi? Ma ne želim, ne želim, samo mi treba. Ne, Edita svašta zna, bolje da ne kaže. Bolje. Jer... Ako Edita progovori. Jeste, znamo sve kakav je njen telefon. Neće ova emisija baš teći u tom. Nije moj telefon uopšte nego glava, ono što isto ja znam, to je jezivo. Tačno, ja isto. Ja bih samo rekla, toliko imamo javnih ličnosti dugo na sceni koji su danas neki roditelji, čija deca trebaju da... Da imaju uzore. Da imaju uzore. A što to liči, na što se mi pretvaramo. Ne znam, reality je mali za ono što se dešava, to je strašno. Zato jedno čekam da bude majka. Javne ličnosti, mnoge javne ličnosti, to možemo mi da kažemo koji smo više decenija u ovom poslu, su licemerni i ljudi govore, kada dođe u ovakve emisije, oni govore ono što je dopadljivo ljudima da čuju. Apsolutno. I ne samo on po emisijama, nego na društvenim mrežama, oni se imaju kao ljudska prava, kao mi se borimo protiv nasilja, protiv, budite, i se pravaju žrtve da bi im bilo lakše, a ti kada pogledaš drugu stranu, to je jezivo. Jezivo. To je onda i kako ti da ne poludiš kad si iskren? Znaš šta je najveća fora što sad gledam, ne bih ulazio tu, naravno da sam protivnik, svega ovo što se dešava oko žena, napada, uznemiravanja, seksualnih... Ali tu ima raznih provokacija. E, pa to ti kažem. Ja, naravno, da sam uvek uz žene kada je to u pitanju, agresivnost tuča, da se žena prebije ili tako nešto, toga smatram potpunim onako kretenom i, mislim, prebije ženu. Ali žena nekad ume da izvuče najgore iz muškarca. Slažem se, ali raziđeš se i odeš svojim putom. Ćao. A nisam to htio da kažem, nego upravo ovo što traže svoja prava, znaš. Jer da obično gledaš, gledao sam skoro, neću pominjem ni gde, ni ko, ni šta, ali u principu 70% slučajeva te što izađu da pričaju o tome, niti su žrtve, niti su, niti imaju veze s tim, a pritom majstore. Izgledaju kao tri balvana koja, ne znam, koji bi muškarac s njima bio i ona je ugrožena. Koga, kom? Mila moja, dužno poštovanje, ti si takva kakva jesi, Bog te stvorio. Ali nemoj ti da si ti ugrožena, Mila, ko tebe ugrožava? Ti si ugrožena zato što nemaš de, Mila. Ti jedino sem tu da se pojaviš to što kažeš, to je to i ti pričaš o ugroženosti tebe neko. Ko je tebe maltretirao? Pa nije niko, ali ja stojim uz to, ti stoj. Pa gde je ova što je ugrožena, što ona nije izašla? Nego se ti našla pametna, vas, tri, četiri, zašto ja, znaš kako su, vidi. Pa mislim... Evo, molim te, mali ta što je ugrožena, okej, izađi ugrožena. Jasno, ja se slažem. Ja prvi stojim iza nje. Ja se slažem. Izašla neka tamo kao, ja prava, oni ovako. A ko tebe, Mila, ko? Kaži mi ko. Pa jeste slažem. Pa majke mi, je, ozbiljno. Zato što je to aktualna tema, ja često postavljam pitanje ko su ljudi koji danas nama sude za bilo šta u životu. Dobro i? Nedavno smo imali jedan događaj, svakako stop nasilju, to je definitivno. Dobro, to ne moramo. Svi smo za to, ja ću prvi ti izađem i da kažem, da stanem iza tih žena i svega, na njihovoj sam strani. Ja sam bio sa nekim glumcima nedavno i dok mi nismo počeli izgled... Ja što si kiva na te glumce?
glumce. Nisam kivan, nego sam kivan na lažne glumce koji pokazuju lažnu sliku. Slažem se, ja isto znam o kome pričaš. Neke umetnosti. Sada su svi uz nekoga, a ti neki nas često zlostavljaju. Zašto se i o tome ćuti? Ne mislim sada samo za glumce, sad će glumci, nije ni važno. Ali ja nikad nisam imao muku sa najvećim glumačkim legendama, nikad u životu. Ali sam sa ovim novonastalim ljudima koje možete da vidite od Luke pa nadalje u svakojakim situacijama i u svakojakim stanjima imao haos sa njima. Svaki put i beže od mene. Glumcima i glumicama. Ja kažem i glumci i glumice. I onda one odluče se da twituju, bloguju, kako se god to danas nazivalo, stop nasilju i hajmo da stanemo uz neku koleginicu. Čekajte, ljudi, ok, možda ne postoji etika danas u medijima. To smo mi, ja sam učen tome. Ali... Ko ste vi koji štitite neke ljude koji su nas takođe zlostavljali, a nije dokazano da su ti ljudi na svojoj koži osetili bilo kakav vid nasilja? Kako si iskomplikovao ovo? Šta? Da. Na koncu svega postoji sud. Kad se dokaže tako nešto, onda ti izađi i pljuj po nekom i reci da je tako. Bravo, Aco, to sam ja rekla. Oni pozivaju. Osuniš ga pre i napraviš od te karijere nulu. Slažem se. To sam ja govorila. Ali to su i mediji krivi. Svakako oni plivaju. I oni se sebi dive, to ti je ta priča. Ali znaš što ih ja provaljujem da ih ima negdje slična grupa koja, ono, kad upališ TV pa su tako ti protesti, uglavnom sa jednog na drugi protest idu jedni isti, znaš. Isti identični. Iste face vidiš, znaš. Možda malo garderobu promene ili ono frizuru na ovu ili na ovu stranu ili na razdeljak, ali to su te iste face. Koji, vjerojatno, ili im neko plaća to, ali to su bilo... Ajde, ja da to se pitanje. Ajde, da mi prepuni informacije treba. Postojali su neki glumci koji su pozivali stop nasilju i onda su mediji odlučili da iznesu šta znaju o njima i ti glumci su nestali. Šta se onda dešava? Pa ništa. Pa onda... Pa da je ovo što smo rekli, koliko imaš javnih ličnosti koji su licemerni, koji odgovaraju samo onako kako je... Šta je to? Opšte prihvaćeno. Pa ne, kako je opšte prihvaćeno? Kako je opšte prihvaćeno, ti tako govoriš, da kažeš, e sad će mene oni što gledaju da me vole. Znaš, da primim. To su lažni bodovi danas. Pa ja ću tako zvati tu pesmu od sada. E, znaš, izvini, mi smo u ljubavnim temama. I mi u ozbilj. Ozbiljili previše. Ne, niste. Slušaj, da vam kažem. Ima dve pesme sa Aleta Matića koje ja tako noću stavljam na statuse. Meni kad god je teško... Znaš li ti, Matić, koja je to pesma? Kako ne znaš? Kako? Idem anđele. I meni idem anđele. Ja ne znam imena pesama. Oči biti da... Kad ljubav zakasni. Kad ljubav zakasni. To je meni himna moja životna. Ali ovo Nađi novu ljubav... Ja ću stvarno da je zovem, kako si rekao. Ima jedan naš dobar prijatelj koji kaže, ne zove tako pesmu, kaže daj mi Sale onu Nađi moju ljubav. Sale, kad mi budeš pevo meni lično, ćeš da mi pevaš Nađi moju ljubav. O, može. Može, molim te, tako ću ja sad zvati tu pesmu. Za tebe može sve. Pitanje. Opa. Da li će muškarac biti srećniji kad mu žena kaže mnogo mi značiš, ti si mi najveći oslonac u životu. Ili kad mu žena kaže ti si najbolji ljubavnik kog sam ikada imala. To. To. Ja mislim to. Ljubavnik ti? Ja mislim da će biti ti samo umeš to da uradiš. Ti samo umeš to da uradiš. Ja sam radila anketu na mom profilu, reći ću vam šta je pobedilo. Samo ti umeš da. Šta misliš, Sale, kad je muškarac srećni? Ti mi kaži. Kad ti kaže žena najbolji si ljubavnik ili ti si oslonac, mogu s tobom sve. Pa, znači, to drugo podrazumeva i ovo prvo. Ne podrazumeva, Sale. Ovo prvo podrazumeva. Ja sam ti rekla univerzalno. Mnogo mi značiš, ti si mi oslonac. Pa kako? Pa mora da joj znači u svakom smislu. E, pa vidiš, znači, ti biste obe stvari. Svaka ti čas. Ne, znaš šta je sad tu poenta? Siguran muškarac koji zna da je ženi oslonac, on ne mora da bude, ne mora i njena potvrda, ali svi smo mi nesigurni u četiri zida kad je intima u pitanju, uvek volimo da imamo tu potvrdu. Slažem se, Edita. Pejoviću, mudro ćutiš. Jesi za ljubavnik ili za oslonac? Ja samo držim one drakče... Pa i ljubavnik može biti oslonac. Drakče tove rečenice i kaže, našao ja neku malu, tako. Potrudio se ja sve. Tako mi završili sve. Mislim da... Zapalili si ga. Pitam ja, aha, mala. Kako je bilo? Kako je bilo? Ona me gleda, znaš šta kaže? I ovaj, što mu priča, kaže šta? E, moj drakče, kaj bi ti znao kako, momci... Sve mi je jasno. A ludilo se to je. Dej i pita, e. Kaže, idi, dej i pita. Dej i pita. Znači, sad mi je jasno šta vam je najvažnije. Znači, ipak je Edita bila u pravu.
Au! Edita, ne kažem nešto. Ima ženca koja kaže, Edita je uvek u pravu. Ne, Edita, znači, pobedila si, veruj mi. Idemo. A kod mene na Instagram profilu, znate šta su ljudi glasali? Ovo oslonac. Oslonac. Oslonac, ti mnogo mi značiš, najveći si mi oslonac u životu. Pa dobro, eto, znači, ženama je to potrebno. Lova. Nemaju pojma. Pa i lova je oslonac, jel? Pa da. E, slušaj. Da. Imam sad kratka pitanja. Opa. Da bi vas publika... Nije opa, bre, ti znaš da si mi bezopasna. Ali blagas. Kad imam ovakve goste, ja sam fina. Da. Ne mogu, ne mogu ja sa njima tako na oštru kao ti. Ne mogu, ne mogu. Slušaj. Da ja bih pitam. 60 sekundi. Ja postavljam pitanja, vi brzo odgovarate šta vam je prva asocijacija. To znači da će biti iskreno. Jeste spremni? Ajde. Jeste. Krećem. Od Edita, od tebe. Opa. Pazi. Čekaj, ovo ti lagano. Na koju pesmu daješ najveći bakšiš? Lagano. Od Ciganko moja. Od Ciganko moja? Nemanja, kad si se osjećao najuspešnije? Pa danas. Danas? Pa danas. Čemu? Zbog mene, Pejovića, Matića? Pa ne, mislim baš ovog dana. Okej, i danas sam između ostalog, ali inače. A, bravo. Ja, vidi tebi ovo pitanje. Mogu misliti. Daj na mene, ako ti je teško. Evo, čekaj da ti prebaci. U kom realitiju bi osvojila prvu nagradu? U kom realitiju? Ni u jednom. Za mačinstvo. Nisi to ti dođe realitiju. Pa dobro, to jeste jedno što je realitiju. Ja, Pejović, ovo su tebi stavile žene namerno. Inače, ovo nisam pisala, da vam kažem. Najluđe mesto na kojem si vodio ljubav? Majke mi, ovo žene stavile. Znači, ja sam znala bezobraznice. Ajde. Lupi pa nek ide život. Pa ne mora ni da lupi. Je li bilo ludilo? Nemoj odgovarati, ja znam. Zadnje sedište, mog auta, znaš kada kažem na pesmu. Šalim se, otkud. Pa na raznim sedištima, tako kažeš. Raznim sedištima. Dobro. To si ti rekla, nije ovo. Slušaj, slušaj. To si ti rekla. Koju iritantnu naviku imaš, Sale? Opet 60. Daj neku iritantnu naviku. Iritantnu, da sam dosadan koliko sam nekad zahtevan i poradim. Stvarno? Znači, control freak. Nekad sam sam sebi dosadan. Prva misao kad otvoriš oči, Edita. Da li je sunce napolju, kako je vreme? Samo da je dobro, samo da je lepo vreme jer sam meteoropat. Ti si izmešala pitanja, ja sam vidio tvoje pitanje. Čekaj, se plašiš. Da što si izmešali mesta sedenja. Pa znaš šta, ja se volim time da samo mi Bog može suditi, Boga. Boga, bravo. Tako je. Da li ti se više odvaraju mlađi ili stariji? Mlađi. Ja uopšte ne vidim da li mi se odvaraju. Podjednako. Ja uopšte ne gledam da li mi se odvaraju, zato što ja imam svog staratelja i brata koji je, kada odluči da meni treba neko da se udvara, on će odlučiti da li je taj. Stvarno? Ne, pazi, ovo sam ti istinu rekla. Blago tebi. Da, e pa eto ti vidiš. Ti je štitiš. Tako je. Bravo, Pejović. Uvek. Ovo je srce moje. Slušaj ovo, Pejoviću. Strast bez ljubavi ili ljubav bez strasti? Njemu najteže pitanje postavljaš. Ne znam kako se ovako se zalomilo. Pošteno jest. Pa dobro, najintrigantnije. Ja ne znam šta bi jaco. Pa sve ide za... Mislim, to ti je isto kao ono... Boga mi nije. Ono je kako, pa isto pitanje kao kad je pitao... Ovaj... Dragče, opet Dragče. Pa ne može jedno bez ljubavi. Ma kako ne može? Kako, strast bez ljubavi i ljubav bez strasti? Zašto biraš? Može strast da traje jednu noć, a ljubav ceo život, pa da strast nestane. Šta biraš? Kako? Pa ima i ljubav za jednu noć, valjda? Pa dobro, ljubav za jednu noć, to nego ljubav bez strasti. Ako ljubav uopšte postoji, onda mora biti i strast, majka. Znači, ti biraš... Može. Ljubav... Može. Pa ljubav sa strasti, ne može ljubav bez strasti. Čekaj, šta su ti zumešali? Ma ja pitam, ali može, ona kaže može. Koja je može? Ne znam, ja sam... Kako može ljubav bez strasti? Pa može. Može, može. Može, bre, Pejoviću, kako? Uje. Kako? Pa kad si s nekim... U dugoj... A da, to ti je ono kad kasnije, posle određenog broja godina, kad kažeš, žena mi sad postala ko sestra. Toliko je našla više ljubav. Sad je ljubav ono toliko da smo mi ono više nema strasti, nema seksa, nema rište. Mi smo sad ko brat i sestra, ono kao družimo se, volimo se. Kako lepota poroka. Poštujemo se. Kako ono lepota poroka. Ovo je film, ona je lepota poroka. Kume, gdje mi je žena? Pošti žene ti ne kume, kada priđeš bratu od tetke, razumiješ? Ajde, bre. A čekaj, kako je rekao Nima Karadžić? Šta? Kad se muvao s ovom u... Na budva na pjenu od mora. To vam nije žena. Pušti ženu, žena je familija. Žena je svojita. Eba to! Svojita žena je svojita. I pesma koju ne voliš da pevaš, Sale, to je tvoje pitanje.
Ne voliš i nema, vidi, naruče tebi muka. On ne voli da pevaju pored njega. Pesma koju ne volim da pevam... Jedan je od njegovih najvećih hitova, to i ja znam. Ne znam, ajde. To je pesma, ali pogotovo ne volim da pevam na tim nekim privatnim žurkama, 18. rođendanima. Koja sad? Ali ljudi, njima je važan naslov, znaš. Milo moje, na primjer. Koja je to pesma, Milo moje? Milo moje, ostavljam ti sve. Ja obožavam tu pesmu. Da, ali znaš kako, sad ti treba pevaš na 18. rođendanu na meni bela košulja odelo, jer ovo veče moje opelo. Kako je opelo? Beži, bre. I šta ne volim? Ma izbaci to. Kad dođem, na primjer, kod prijatelja, uz dužno poštovanje, Luis je bio veliki moj drug i prijatelj i njegova porodica i dan danas. Ali, znaš kako na tim feštama, krene on, zvone, zvona, svadbe, oni su, o, super. I onda ide. A u pesmi, najcrnje što može mladencima da se desi u pesmi je opisano. Ne, zato što su ljudi površni. Da, pa ne, oni ne čitaju. Ne čitaju, jasno. Znaš, i da za mene burme i da jabuku ne pogode i da i mećava da isprži. Pa je li ne pevaš ovo? I da ne bude japanska zastava i da sve svašta nešto pevaš. Aj, oni pomešaju sve. Dobro, slušaj, dok vi to pijete, ja samo da predložim. Ko hoće vodu ili nešto, mi ćemo da vam dodamo. Sali, ja smo uzeli kafice ove, ali ohladile se stvarno. Vi ste baš na kofeinu. Ice kafe. Dobro vam ide ovaj kafe. Ice cappuccino vam ide odlično. Odlično. Ja da vam predložim detoks, da smršate brzo. 2 do 3 dana. Samo konzumirate ove sokove, imate ovako liniju kao Edita. Ne otičete, ravan stomak, ide neka svadba, vi to konzumirate. 062-822-4005, izvolite. To je tvoj broj telefona. Moj broj. Dakle, stavite u frižider, imate sve dobro. Zašto nisi pomenula? Da izgledate ko je Dita, ja njemu... Pa ona mi je prva bila tu. Izvini, kao Dragana Katić. Nemoj. Da kažeš da izgledate kao ja. Da, nemoj, molim te. Ne kao ja, nemoj kao ja. E, slušaj, sad kad smo kod ove kafice i ja iz kapućina, imam jedno pitanje. Ima tvoj jedan stih koji ja volim, nikad rezan, zagledan u prošlost. Slušaj. Kada je reč o tom divljenju, o tome koliko volite sebe, kako alkohol utiče na vaše raspoloženje, emocije i osjećanje? Kako vam utiče piće? Daleko bilo, nikako. Da, ajde, Nemanja. Piješ ti, šta se dešava kod tebe? Ja sam na jednoj svadbi gađao i mladoženju. Čime kuku? Čašom. I dan danas tog čoveka ne sam da pogledam u lice. Znači, tebi radi na agresivnost? Da, nažalost da. Dobro, tebi je, Dita, na agresivnost. Kako ti radi alkohol? Ne pijem. Na suze? Na suze. Posebno ako je tako neki period, znači to li ja moram da otplačem? Znači, ali ne, nisam agresivna, daleko od toga. Pejoviću, na šta te vuče alkohol? Na šta ti radi alkohol? Ma, mene radi na sve. Ali je pitanje da li... Jel ti radi na ljubav? Da se opiješ, kad se opiješ ili kad piješ alkohol. Pa čekaj, ja sam imam razne faze. Ajde prvo kad te malo uvrati. Pa to imaš razne faze. To ti ono, znaš, faze je ona kad zaspeš ovako Superman, pa imaš onu kad zaspeš ovako kobra faza alkoholizma. Znaš što? Pa imaš one faze, zovu golub faza alkoholizma. To ti ono... Ma da li, to ti toliko, ti imaš, znači, razne životinje. Pa onda imaš frazu krokodil, kažu šta je krokodil. Znaš kad ono... Kad padneš više od alkohola i svi te gađaju čepovima, ti ne reaguješ kao krokodil u zološkom vrtu. Kad te naučićima gađaju, šalim se. Ma što šalim se, to je sve istina. Sve si to prošao? Pa nije. Ne, ovo krokodil nisam. Nisam krokodil. Ma ne. Ovo je, mislim... Na šta te radi alkohol? Mene alkohol uvijek radi na lepo, na dobro, ma na ljubav, na emociju, na sve me radi. Ja volim kad radim, kad pevam, da popijem neku čašu, jer me to nekako... Ne znam, lepo mi je tad. Znam, pa evo sad ti lepo, baš tim kapućinom. Pa dobro, ajz. Ali meni prija. Meni prija dobra čaša vina, dobra čaša rakije, viskija nekog. Mislim, dobrog pića. Dobro. Sad, da li me
Znaš, nekad i mene, mislim, moram priznam, tera na agresiju, ali to je sve zavisi... Zavisi od društva. Zavisi od društva s kim si. Znaš, kad piješ... Evo da čujem Saleta, pa ću da kažem. Nije baš uvek, ja bar treba sebe da dovedem u tu situaciju i trudim se da tako u zadnjih godina radim, da sebe nateram da pijem, ako pijem, da pijem s ljudima s kojima mi se pije. Koji ti bude dobro u tebi. S kojima će mi bude dobro. Zatvoren krug, prijatelj. Imaš situaciju upravo ovo što... Nemanja kaže ili Edita što kaže. Znaš, dođeš u situaciju kad popiješ, onda nekako drugačije ti emocije rade i sve. I doći u situaciju da je tu u društvu neko ko te povredio ili ko ti je nešto rekao što ti nije tad u tom momentu odgovaralo, a tad kad popiješ, onda nekako čovjek drugačije i razmišlja i drugačije funkcioniše i onda dođeš u situaciju da ga zategneš čašu, onda ga zategneš nečim razumeš da udariš. Tačno, tačno, to je ono što se tebi dogodilo. I tebi se to dogodilo. Meni nije na to. A nije. Kako ti radi alkohol? Ma ja sam super u alkoholu. Jel ti na ljubav radi? Ma da. Na emociju? Na emociju, na ljubav. Sve mi je lepo. Sale je sjajan u alkoholu. Evo ja tvrdim sjajan. Ne, ponovi tu rečenicu. Sale je sjajan u alkoholu. Ma dobro, štopam. Šta sad kao... Pa ne, super. Mi smo odrasli ljudi, mi smo klinci. Ovo nije promocija alkohola ni alkoholizma. Ma ne, bro, ja sam pitala zbog emocija. Ja pričam o čašnici nekoj. Ja znam da je Sale stvarno, kad ostanem u kafani i kad sedimo malo duže, ono da je uvijek stvarno primeran i da je uvek raspoložen, nasmejan i samo pesmu i viceve i to je kod Saleta. I kad vidiš da sam krenuo kući, znaj da sam možda negde u glavi preterao i nije više. Bravo. Jer kod mene alkohol, ona emocija kako se trenutno osjećam, samo mi se pojača. Pa da, to je pa dobro. Šta znači? Treba ti juriti kad si pijena. Ne, Peviću, ti si hit. Ali ne, stvarno. Ako imam neku potisnutu agresivnost, ja sam agresivna. Ako je ljuta, ja sam besna. Ako sam zaljubljena, onda me treba juriti. Pa to treba sa strane... Meni kibiceri, znaš, koji sede i gledaju. Aha, znači sad sam sve otkrila. Da. Dobro, mene onda da jure kad sam pod alkoholom. Ali kad si u fazi ovoj treći. Ne, dopalo ti se, to vidi oči ovoke. E, dobro, dobro, jasno mi je. Treća faza. Jasno mi je. E, dobro, slušajte dalje. Mnogi misle kad se približimo ovim godinama... Kojim? Nekim, zrelim, 50-te, 40-te, 60-te, da se život završava i da više nema provoda. Šta biste im poručili? Da su budale, jasno. Kako su se z... nemaš pojma. Nemaju pojma. Sale, šta bi im poručio? Jer mnogi misle da je život konačan, znaš što se sve završava. Ima jedan moj kolega koji kaže, odavno već, tek smo počeli. E, bravo, to ja kažem. Ja moju mamu pokušavam da mnogo me nervira što je ona sad sva nešto, joj, neka nije to za mene, ja joj kupim neke dobre patike, ne znam, neku odeću, nešto onako. Kaže mi, hajde sa mnom, idemo ovamo, idemo ona. Nije to sine za mene, ja onda odlepim jer u mom društvu ja se družim sa ženama sa, mislim, tih godina koje, mislim, to je totalno onako... Jasno. To je sve ovde, sve u duhu i u glavu. Godine su glupost. Ma ne, ne, ne pišem samo zbog godine, nego generalno, zato što u Srbiji uvek imaš te razlike, znaš, 40-te, 50-te, 60-te. Po tebi je glupost, nikad bolje nisi izgledala. S tvoje tačke gledište su glupost, ali nisu glupost. Ma nije, ma ja mislim da treba prvo da se odbaci. Ono što ti ne treba, ne trebaju ti godine. Ej, čekaj, mogu sad nešto da vam poklonim? Tri premije, Bata Žika, spisko, samo na nivou. Još duže bude emisija, poveće mi utažu. Ne, ne, duže, pa veće, treće, duže. E, sad želim nešto specijalno da vam poklonim, jeste spremni? Od mene poklon. A od tebe, da. Da. Ja sam od uvek tražila jedan proizvod koji će se ticati lepote, a iza koga ću ja da stojim. Jer meni su svašta u životu nudili da promovišem, da ovo, da ono. Slušaj, ovo je više za dame nego za mladiće. Možete da nosite damama kući, možete da nosite štari, to će se tari dopasti. Ovako, slušaj. Rešenje za negovanje kože tokom leta. O čemu je reč? Ovako, orahovača fluid za lice koji se zove Tone Up Fluid. Znači, to je zaštita za lice na plaži koja je i tonirana krema. Dakle, ako imate fleke po licu, ako imate neke akne, šta god da imate i hoćete na plažu preko dana, a zaista je glupo da idete sa tonom pudera, onda imate kremu za sunčanje koja je tonirana. I lepo namažete tu kremu, to vas štiti od sunca. Pritom ima sjaj, tako da vam ne treba nikakva šminka, već se sijate, ima glossy efekat. Evo ovako izgleda. Ti drži kuk. Evo ovako izgleda. Evo, probala si. I ova boja može da se uskladi sa bojom svakog tena.
Štiti vas od UV zračenja, od UVB, dakle ima faktor SPF 20. I šta je važno? Za one koji neće biti na moru, neće biti na bazenu, neće biti na suncu, štiti od plave svetlosti koju emituju ekrani, kompjutera i telefona. Što znači ako radiš u nekoj banci, a ne voliš puder, a hoćeš lepo da izgledaš, lepo namažeš ovo, lice ti blista i ima anti-aging efekat. 6 efekata u ovoj jednoj flašici. Kad sam ja to probala, shvatila i videla, ja sam rekla ovo je rešenje. I sada još nešto. Sajt je ovde, www.hederavita.rs. Ovog trenutka uđete na sajt, kliknete, imate 20% popusta, a cena je već fantastična. I ne samo to, u svim radnjama Hedera Vite koji se nalaze u Loznici, u Beogradu, u Novom Sadu, možete da uđete i sve ovo da kupite. Puno vam hvala. E, to je to od mene ovog leta. A sad nešto za vas da zablistate kad se namažete. A znate šta je to? Bonati kupaći kostimi. Ovo je ludilo totalno. Peović, otvori i tvoj i Saleto. Slušaj, otvaraj, gledaj. Edita. Bilo da probudite led. Jao, kakav ti je Edita taj kupac. Kad je budem slika u ovom kupacu. Ne, vidi Editi, otvori. Ti ja. Samo da ti kažem, Sale, Edita ima roze sa šljokicama. Znači, možda zamisliš to kako izgleda. Eto, a ja jednodelni. A ti pa idealno, damski. Sale, pozdravi kuma, molim te. Ne govorimo ime od kuma. A, Pejoviću, precenili su. On je najbolji dobio. Znaš, koliko je Pejović dobio kupaći? Može troje, tri njega da stanu ovaj kupaći. Zato što, Pejović, ti si dotirao liniju ludilo sada. Slušaj, nisam ja birala, nemoj mene, molim. Očigledno su me zamenili, je li dobro? Možda je to Saletov. I mene. I Sale je smršao. I mene. Pokaži Saletov. Slušaj sada. Saletov je još gori. Još Sale, tebe su tebe. Evo vidi, meni preko ramena. Sale. Znači, kamera dodaje. Zamenit ćemo brojeve. Ali bitan je model. Model je predivan. Model je super. Dizajn je top. Ali je veličina kao da je od šatorskog krila. Sreća što smo dobri s Bonatijem, pa možemo da menjamo. To je sreća. Ali stani, mnogo je važno da otvorite ovo što je Dragana otvorila. Otvori Nemanjici i slušajte sada. Šta? Dakle, kupalište, bazeni, plaža, nova energija. A, njegov je odličan. Pravi šorc. Pravi šorc. Slušaj, Bonati je pripremio mladalačke. Pa su nama savjeti u meni poslali to. Slušaj, body mist, to ću tek da kažem. Znači, mladalački dezenirani jednobojni modeli kupaćih kostima ludilo. To možete da nađete u svim njihovim radnjama. Ali ono što je najvažnije sada, to je da oni imaju body mist, to je to što ti držiš, u 5 mirisnih nota. I mogu da se probaju u Bonati prodavnicama i da odaberete svoj omiljen. Ja sam odabrala vanilu. A šta si ti dobila? Ja sam, verovatno... Šta si dobila ti? Ja sam orhideju. Orhideju, a ti je Dita okreni. Ona ljubičastu. A kako se zove? Pink. Pink. Dakle, Bonati website, www.bonati.rs, pogledajte sve što su oni pripremili i uživajte. Mama ćemo zameniti, body mist dajte kući ženama i čerkama i to je to. E, sad, pošto sam vam dala toniranu kremu za lice, dala sam vam kupaći, imam i kofere. Koferi za sve vas, lepo da se popakujete, ljudski. Pa ne, ja kad opremim, opremim. Bravo. Ona uvek fali. Slušaj, metro koferi. Kreće sezona putovanja i zato je obuća metro rešila da sve goste obraduje koferima. Vidi, Sali, imaš... Ako ništa, baš su nam male kofere dali. E, da li su ti ovi za avion, ovaj crni mali? Baš su nam elegantni. Uuu, Vujčiću, ti si dobio koferčino. Evo kako ti je elegantan, Edita, taj. Prelep, prelep. Slušaj sada. Enzo Lorenzo, tako se zovu koferi. Imaju 117 lokacija u Srbiji gde možete kupiti sebi ove kofere. Imate njihov sajt, uverite se u sjajan izbor kofera. Sve se popakuje lepo, odmah, Edita. Ima veći, treba ti veći. Ja da se zahvalim Okošu na ovom divnom modelu koji je kreirao za mene i Katrijelu na ovom divnom nakitu za ovaj korset. I dok se vi pakujete, ja da najavim nešto. Dakle, imam tu privilegiju da se već mesec i po dana družim sa damama širom Srbije na druženju koje se zove Budi bolja. Zahvaljujući ovom druženju, obišla sam sve manje i veće gradove u Srbiji i shvatila da su žene koje žive u Srbiji, koje su smele, ambiciozne, odvažne, napravile svoje velike uspehe,
Bila sam i u Trgovištu, i u Žabarima, i u Krupnju, Beloj Palanci, Babušnici. Kažu da dok je god srpske žene, mi ćemo uvek imati sve što nam je potrebno, jer one uvek umeju da se snađu. I to su dame koje su i tekako zaslužile da krase naslovne strane. Nažalost, ne krase ih. Ali zato uvek imaju svoj trenutak i svoju minutažu u magazinu In. Evo kako smo se proveli u Krupnju. Pogledajte. Imali su priliku da razgovaraju sa ličnostima iz oblasti kulture, medija, medicine. Na današnjem druženju u Krupnju se iskreno nadam da sam žene inspirisala da se okrenu sebi, da što više rade na sebi i da pre svega veruju u sebe. Mi smo svi različiti i u tome i jeste čar i svake žene, i svake privrednice, i svake uspešne žene i manje uspešne da je svoja i da ima svoj pečat. Gospodin Mladen Stepanović, predsednik opštine Krupanj, pozdravio je druženje i istakao zašto su dragocena ženska prijateljstva i razgovori. Susreti poput druženja Budi bolja dragoceni su zato što su dame razmenile svoja iskustva i još jednom pokazale da žena ženi nije vuk, već vetar u leđa. Dame koje menjaju sliku Srbije, ponos opštine Krupanj, motivisale su nas svojim pričama o ambiciji, posvećenosti i uspehu. Nadam se da sam svoje sugrađanke zainteresovala da se jednog momenta kada prođu svo školovanje i prođu svoje najlepše godine, možda u nekom malo većem gradu, ipak vrate u svoje rodno mesto. Ja se nadam veliki deo žena da rade na sebi, da se bave sportom, da treniraju i eto da se posvete bar malo sebi. O važnosti da redovno brinu o svom zdravlju, kao i o izazovima sa kojim se sreću parovi koji se bore za potomstvo, govorila je doktorka Jelena Ostojić iz Pronatal grupacije, koja je skoro 3 decenije u samom vrhu evropske reproduktivne medicine. Želja je da se poveća svest o natalitetu i o mogućnostima kako mladi parovi u Srbiji mogu da povećaju i ostvare svoje želje za potomstvo. Drugi razlog je malo da se pojača svest o tome koliko ko i kako je plodan, da se plodnost ne podrazumeva kao takva i da se jednostavno razbiju predrasude na neke teme. Radujemo se druženju sa ženama koje sliku Srbije čine lepšom i u narednom gradu. Slušaj, treba ćete sad da otvorite kofer jer stiže još nešto. Aha. Na Komi kozmetika, izvolite, devojke. Čekaj. Na Komi kozmetika je za vas pripremila novitete. Hvala. Daj meni savetovo. Sale, stavit ću ti ovde na koferče ovo tvoje. Ja mogu više da stavim. Evo ja. Najtraženiji serum je stigao u Srbiju. Zove se Na Komi Lift Up serum sa peptidima. Trostruka formula protiv bora. Smanjuje vidljivost za čak 6 nedelja. Bore oko očiju će biti manje za više od 20%. Podiže liniju vilice, brade i da ne nabrajam. Milky tonik za lice, to je to, Dragana, što držiš verovatno. Veganska formula sa bademovim mlekom. Dermo tonik za suvu i osetljivu kožu. Tonik koji uklanja nečistoću i hidrira kožu. Zatim imate kremu za sunčanje, zaštitni faktor 50. I sve ove proizvode na Komi možete da pronađete u svim DM drogerijama i na njihovom Instagram profilu. Dakle, i to sam vam dala da budete lepši ovog leta. Ja idemo na more. Vidi šta sam sve Tari spremila. Molim te, Tari, da kažeš da si mi je rekla da proba ovaj ton up fluid, molim te. Obavezno. Obavezno, obavezno. Ne moram ni reći. Ne moraš, da. Studio je opremila amfora sa svim ovim detaljima. Atelje Antre je pripremio ovaj tepih kao i uvek. I još nešto da vam noge ne otiču. Svi znamo da imaju probleme sa otitanjem nogu. Kada pevate dugo, radite puno, kada vam je vrućina. Evo ga, Venex gel. To je to. O čemu je reč? Sadrži 11 snažnih prirodnih sastojaka za višestruko jače dejstvo. Ublažavate gobe kod proširenih vena. Sprečava pucanje kapilara. Nemate onaj osjećaj teških nogu. To je fenomenalno, odmah da ti kažem, Dragana. I to mora svako da nosi u onoj torbi svojoj, kad je ova vrućina, užas kako otiču noge. Dakle, za noge lagane kao pero Venex gel za vene, više o tome naredni minut. Otkad koristim Venex, niti imam problem sa venama, niti sa kapilarima, nema više umornih nogu, nema oteklih nogu, noge lagane kao pera. Olakšanje koje ne može da se prepriča, mora da se doživi. Venex, gel za vene, 11 snažnih prirodnih sastojaka protiv proširenih vena i kapilara, umornih, teških i otečenih nogu, bez masnih i lepljivih tragova i bez isušivanja kože. Venex, gel za vene, za noge lagane kao pero. Nema ti para.
Možemo da poslužimo ovu ice kafu još jednom ovde za kraj emisije, molim vas svima. Ja bih sad samo pustila ovu pesmu i ne bih više ništa pričala da mene pitate, iskreno, ove subote. Pa ti se i pitaš. Ja se i pitam, da. Slušaj, šta mislite, koja je to najbolja stvar koja vam se nikada nije dogodila? Aj, Sale. Kuku, smiješ ti da kažeš, to su neke skrivene misli, a? Pa nisu skrivene, nije mi se dogodilo, na primjer, da sviram u Beogradu Ušće. A voleo bi da mi se dogodilo. A, Sale, to ćemo da manifestujemo. Može, može. Pejoviću, najbolja stvar koja ti se nije dogodila? Da upoznam Michelle Pfeiffer. Michelle Pfeiffer? Ja. Šta će ti ona upoznao si mene? Ti imaš pravo, Sanja. Dođi Michelle Pfeiffer, bolja riba od mene. Između ostalo. Dobro, ona je sad već u godinama. Isto kao i ja. Ja pričam o onim godinama ranije. Dobro. Desit će ti se. Kako da ne? Sad ne. Dobro. Dragana? Moj taj nedosanjani san je, nažalost, sad teško bolestan. A to je Bruce Willis. Bruce Willis, jao, jeste, tuga, baš gledam. Ja kad sam bila u Barceloni, sećam se da sam ja bila, tad su oni, valjda, Stallone i ko je još otvorili onaj lanac, da, i Schwarzenegger, jeste, otvorili onaj. Ja sam tu bila svako veče, pošto mi je bio u blizini hotela. Čekajući da se pojavi. I pričala sa konobarom i rekao, jel Bruce večeras dolazi, da znam dokle da ostanem ovde, ali stvarno, ono, eto, jer meni je recimo stvarno to bilo onako želja. Najbolja stvar koja ti se nije dogodila? Pa mislim da najbolje tek dolazi. Ne volim ja to šta se nije dogodilo. Sve što se nije dogodilo nije, sve što jeste, tako je negdje zapisano. Pa daj ne jednu stvar koju hoćeš, ne znam, zaista. Mislim da najbolje tek dolazi. Dođi. Dobro, ajde. Ja volim da kažem zato što prizovem. Pa to, manifestuješ. Tako je. Da. Pa ja godinama sanjam Justina Bibera. Od kad sam bila klinka, ja sam njegov najveći vaterni fan. Justina Bibera ili Justin Timberlake-a? Ne, Bibera. Bibera, dobro. Ja sam Biliberka. Ali ovako sad, realno, to je sad kao nešto, volela bih, ali najbolja stvar koja mi se nije desila jeste da se ostvarim u ulozi majke. To mi je trenutno najveća želja. Desit će se, I još jedno pitanje, nama se često čini... Čekaj, stani pa polako, ti stalo nešto pred rudu. Evo ga, stigo ice coffee, sad sam ja nadrljala verovatno. To isto pitanje, hoćemo mi da čujemo od tebe. Najbolja stvar koja mi se nije dogodila. Tako je, pa čekaj, gledalci bi to volili. Evo imam ja dve, Pejović, odmah. Da čujem. Jedna stvar je ova Editina, to je da mi je žao što se nisam drugi put ostvarila kao majka, imam samo jedno dete, a to mi je mnogo velika želja. A druga je... A druga je... Sam ja. Ti i ja u staračkom domu. Ali... To može da bude i figurativno. Da ne budeš to ti, nego da bude neki muškarac ovaj, nađi moju ljubav, neki naspram mene, konačno da mi se bre dogodi. Šta je smešno, Pejović? Nije smešno, lepo. Ti i ja se stalno zezamo tu poru. Ja kažem, Marinkovićka, mi ćemo se u staračkom domu naći. Da, bit ćeš tad kad moja, makar u staračkom domu. Mogu ja da budem nečija u staračkom domu, bar? Može. S neki dekicom da igra šah. Ja ću prvo da vam javim. Vidi, daj pre tog staračkog doma. Da ima neki. Ajde, bogati. Joj, bogati, ajde, manifestujte malo. Šta si ti rekao? Ja sam rekla, ja ću prvo da vam javim. Kako je u staračkom? Da li možete tamo? Da, ne, nećemo tako. Imaš ti tog nekog. Ćuti. Jeli, Marinković, vi gajite ovde u studiju muve i... Ove su se uselile od pre par godina i neće kući. A vidim ja šta radim sve vreme. Isto i ja sve vreme. Ovde im je Avijano, od uzlazna... Avijano, gde se sve? Tamo su NATO avioni uzletali. Slušajte. Tako da bi muve idu. Uživala sam ove subote. Hvala vam. I mi sa to. Hvala, Sale, što ćeš da spremaš nove pesme. Hvala što je moja omiljena, ona baš tvoja, rekli smo koja. Pejoviću, hvala na ovom albumu. Više nije ona kad ljubav zakasni. Sad je Nađi moju ljubav. Pejoviću, mnogo ti hvala na ovom albumu. Ja sam se toliko obradovala, moram da ti kažem. Ekipa zna, ja imam spisak pesama koje puštam pred početak snimanja. Taj spisak je sada obogaćen sa Barabom. Evo, slušaš tebe. Hvala ti puno. Dragana, hvala što si izdvojila svoje vreme i što si ovdje bila podrška.
hvala na podcastu koji nikad neću doći. Da ti kažem, ne smem, bojim se. Ali je podcast top. Hvala. I mnogo se gleda, pozivamo publiku da gledaju. Edita, hvala na ovom duetu s Pejovićem. Nema na čemu. Da, i što si tako divna i mislim da ti treba da najaviš ta duet i da odjavimo emisiju. Sad ćemo da ga pustimo. A sada ćete čuti i naš duet. Ajde još neku emociju, bre. Nemoj me sad, dobri smo, ajde. Ti to bolje radiš, vero. Dobri ste. Vidimo se naredne subote u isto vreme. Pejović i Edita za kraj. Zauvek slabi. Ako ti zaboravim, nek sreća mi se ogadi. Što ko utvara san i nemam ni gram života u sebi. Stojim, a ne postojim, gdje se ljubav ubija. Sad na tebe je red da budeš led. Sad na mene je red da budem led. Jer ja te volim. Sve reči postanu mi ništa i svako zlo mi bude ko dobar dan.